stano izvlači iz sećanja zlato obojen dan. Kada smo se... Iz kruga u krug Zvezda Granda Aleksandra Dabić sve je bolja. Maestralne transformacije sastavni su deo njenog pojavljivanja u najgledanijem takmičenju, a primetili smo i da se malo, kako bi rekao Žika Jakšić, uzvezdila. Naravno, šalimo se, ali smo primetili da je nakon silaska sa scene bukvalno nestala, te smo je jurili za intervju. Nemojte mi zameriti, ćerka mi je mala, suprug je tu kao i uvek podrška, nekako se uvek prvo njima javim, razmenimo kratko utiske i to je razlog. Vidjela sam da te ćerkica dočekala čim si sišla sa scene, što je rekla mama? Ona mene uvek podržava, voli takmičenje, voli pesmu. I sama voli da peva i zna, mislim ja to ništa ne forsiram. Tako da je ovo jedno zabavno iskustvo i svakako znači puno. A što kako suprug za tvoje pojavljivanje iz kruga, sve si drugačije, eksperimentišeš kako vizualno, tako i... Pa u suštini ja i suprug smo zajedno već 13 godina, od samog, da kažem, mog ozbiljnog početka bavljenja ovim poslom, tako da on ispratio sve moje transformacije i u prethodnim takmičenjima i tokom moje karijere i spotova. Ja sam bila i plava i crna i sa afro kosom i sa kratkom paž i sa dugom kosom, plavom i crnom. Čekaj, koja Aleksandra mu se najviše dopada? Pa koja god izaberem da budem, ja to dobro iznesem. Samo pesma zna. Ranije slušajući druge ljude imala klackalice, na klackalice sam bila. A sada sve više slušam sebe i nekad sam i za show, ni za samo za pevanje, jer mene ljudi generalno znaju. Pa čak i sad, već te ljudi prepoznaju. Da. Sinima sam na ulici da te zaustavljaju, da se slikate i tako. Da. Da li kada šetaš sa suprugom, on pokazuje neku malu dozu ljubomore? Ne, on nije taj tip. Zaista. Stvarno? Da. Čak sam, mi smo sad već dugo zajedno, ali čak sam to bila ja, zapravo. Ti si bila ljubomorna? Da. Zašto? Čega? Pa to su neke moje, vjerojatno, sopstvene nesigurnosti. Nikada on nije to pokazao da bih ja odreagovala. Juko bi reći osobe da... Pa, znaš kako? Izira ljubomor. To je, vjerovatno, ono, od mojih predaka, pa se prenosilo s kolena na koleno, takav neki možda odnos. A šta ćeš ako ti se suprug proslavi zajedno s tobom, to jest uz tebe? Da sad sam već, ono da kažem, zadnjih godina prilično stabilno. Tako da, ja kažem, uvek nek radi svakog šta mu je volja. Ako je suđeno da ostanemo, ostaćemo, trudimo se godinama, tako da. Ja ti želim to se nikad ne zna. Hvala ti, Aleksandra. Eto, hvala vama.